U Subotici je 2008. godine formiran Savet mladih, neformalno telo koje čine organizacije koje se bave mladima. U saradnji sa opštinskim vlastima, Savet mladih je izradio plan za izradu lokalnog akcionog plana za mlade, te i plan aktivnosti Kancelarije za mlade. Dokument je usvojen 2009. godine, ali nikada nije zaživeo. Da, ja sam, nažalost, Subotica još 2008. počela da radi na lokalnom akcionom planu i sad trenutno Subotica je jedan od zaista retkih gradova koji još uvek nema usvojen lokalni akcioni plan i još uvek nema definisano pitanje oko kancelarije za mlade. Dakle, u Srbiji postoje mnoga manja mesta koje imaju svoju kancelariju za mlade i koja funkcioniše. Iako je akcioni plan dokument koji propisuje redosled i skup aktivnosti sa tačno određenim rokovima i nosiocima, on u svojoj suštini predstavlja i osnovu koja se stalno oplemenjuje, dograđuje i širi u skladu sa zahtevima vremena i trenutnim prilikama. Mi želimo da se oni uključe u sve ovo, zbog toga i ova konferencija za štampu, i ja ih pozivam ovom prilikom da pošalju na moj mail, ja bih vam sada rekao, to je gvomladina@subotica.rs, da pošalju svoje imena i svoju prijavu, a ja ću im odgovoriti i poslati im taj obrazac koji bi oni mogli da popune gde žele da učestvuju. Rebalansom gradskog budžeta predviđen je novac i za rad nevladinih organizacija koje se bave mladima. Predviđeno je 1 000 000 dinara i kada odbornici lokalnog parlamenta usvoje rebalans budžeta, raspisat će se i konkurs. Oblasti koje obuhvata politika za mlade grada Subotice su sljedeće: obrazovanje mladih, zapošljavanje, zdravlje, kultura, sport i slobodno vreme, aktivno učešće i volonterizam, informisanje i mobilnost i bezbednost mladih. Dodati su i dve nove oblasti, i to ekologija i održivi razvoj i mladi u seoskim sredinama.